Neki ljudi ne vole tašte. I ne samo to, nego imaju vrlo kratak fitilj. I ne samo to, nego umeju bes da zadrže veoma dugo u sebi. I ne samo to, nego imaju i samoubilačke tendencije. Svaka žena bi trebalo da malo razmisli o tome sa kakvim muškarcem ima posla. Muškarci koji su nasilni i koji pokušavaju da ubiju taštu, vrlo verovatno će to pokušati i opet. Sa sledećom taštom. Ili ako ne sa sledećom, onom sledećom, poslednje. I takvi muškarci često imaju prilično veliku zalihu tašti. Jer imaju prilično veliki staž sa ženama, raznim ženama. Izbegavajte muškarce koji vole tako da lutaju. Oni imaju pik na taštu jer smatraju da je tašta izvor zla. I da taj izvor mora da se uguši u samom centru, u mozgu, jer iz mozga tašte proizlaze sve te zle reči i sva ta zla dela koje se dešavaju oko njega i sva ta mešanja u njegov porodični život, sa kojim mešanjima on mora naravno da se obračuna. A obračunavanje ide, zna se, otvaranje lobanje. Oštrim predmetom, tupim predmetom, već šta se nađe pri ruci. A posle toga kreće obračun sa ostalim članovima porodice, među kojima možete da se nađete i vi. Jer oni pažljivo planiraju taj svoj obračun. Taj obračun ne nastupa baš tako spontano, kao što vi mislite, i nije stvar trenutnog afekta, već jednog vrlo konačnog izbora, koji u nekom trenutku taj bes u njima učini umesto njih. Zato vi razmislite za koga se udajete, da ne bi oni razmišljali umesto vas. Jer ko zna šta njima sve može da padne na pamet. Subscribeujte se na naš kanal klikom na dugme prati ili subscribe. I podelite naš video na društvenim mrežama. Tako pomažete opstanak ovog kanala i emisije Lovci na ubice. Profesor Jung i detektiv Braca će vam biti zahvalni.